Taj kao, kako da kažemo, kao hometown, ono, u gradu, dakle si i ovo, gde god odeš nosiš ga negde sa sobom. I ovo, a ta borska priča je onako, ima kod Bukovskog kad kaže kako ga je matori, njegov, kako ga je otac naučio da piše, zato što ga je bio, i istero je bullshit iz njega. E tako je Bor nama izbacio bullshit iz glave, pa smo postali vrlo ono konkretni i kad ono sviramo, sviramo kao da nam je zadnja svirka. Šire i ozbiljnija priča, barem meni deluje kao jedan sistemski, u stvari, sistemska stvar, a to je uništiti jedan način razmišljanja. Rock'n'roll je uvek rock'n'roll, koristimo taj izraz i uopšte to što kaže Alen, kultura. To je nešto što asocira na slobodu, na slobodno mišljenje, na bunt. A gledano u poslednjih 20 godina, pojedinac je uništen zarad kolektiva, ne, koji treba da bude tupav ili agresivan ili već kako god ga ono sistem u kom trenutku treba. Ne. A više da nema to ništa tako nije slučajno zašto je to puklo. Jer prosto ova muzika, taj način življenja i razmišljanja je sloboda. Je misliti svojom glavom, buniti se, postavljati pitanja. A sada smo došli u takvo vreme gde postavljati pitanje je postalo opasno. Znaš, prati i čuti, ne, budi ono tupson, gledaj Farme, Big Brothere ili ne znam šta već. Rasprave oko toga. I koliko, 100 političkih partija. I 180 političkih partija i sad moraš naći svoju partiju da bi išao da bi mogo da nađeš posao ili da bi puštao muziku na radiju, mora da si u nekoj partiji. Da. I onda ti sad vidi jebi ga ono. Tako da pojedinci više i ne postoje. Pojedinac je izgubio. Mi smo pojedinci još uvek, ali nećemo ni mi dugo moći kao pojedinci. Pa, mi šljakamo tako kako šljakamo, ali to je taj problem koji je generalno zahvatio u stvari celu regiju, koliko ja primećujem, kako putujemo i kako se muvamo. Da, svude isto. Umesto da se kao navodno ide napred, da taj čovek kao ono bude u nekoj priči o evoluciji, mi imamo evoluciju. Stav, to je kao neka životna filozofija, u stvari, da sa onim što imaš uradiš nešto. Da, da. To je u stvari priča o bluzu, znači. A i mi smo malo, teče, pošto smo malo više u godinama za ove stvari, pa onda je to i realno tako da, pa, da. All time. All time. Good old times, da. Vizelaši onako na sporo. Mora da bude malo i to. Sporo. Nema to nešto, neku priču. Ne, bluz je došao, da, više kao priče i ideja da uradiš od onoga što imaš
maksimum, ne. Da ne čekaš idealne uslove. To je u stvari blues priča što se tiče Goribora. Inače, muzički nikog od nas ne jebe sa to nešto mnogo, ne znam. Super stvar kod Goribora je što postoji potencijal da se otvori ka raznim zvučnim gravitacijama. Svetu, da. A blues kao blues isto može da se uzme i ovaj sinoćni performans kao ta zvučna masa koja u stvari nema granicu, koja može se pretvori u neku vrstu improvizacije, u neku vrstu slobode. Noise, jazz. Znaš, i to je blues. Znaš, da se ne zna, u stvari postoje i tu i tamo neke granice u našim aranžmanima, ali jednog trenutka se to tim nekim feedbackom publike i našom energijom spoji u tu slobodu i tako nastaje taj blues, to je blues. To je. Sve je u igri, ko zna kako će biti sljedeća, da. Sve je u igri. Sjajne niti. Stvarno je, šta po pitvi niko puca.